Pozdrav društvo, dobro došli na moj kanal i u moju kuhinju. Ajmo danas opet da se malo igramo testom. Ništa pretjerano teško, zaista vrlo lako, jednostavno i nada sve jako dekorativno. Testo nisam pokazivala kako mesim, zaista ga već ima toliko puta da već i vrapci na grani znaju kako ga mesim i onda nisam htjela da vas malo tretiram, ali bilo kako bilo, u opisu videa će stajati potrebna količina namirnica za samo testo. Što ćemo da radimo? Kao što vidite, ja ovdje već to počela nešto i uzet ćemo ovako testo, tako kako je, istrešci i evo, ja sam već napravila sad ovako jedan kružić koji ću lijepo da oblikujem. Potrudit ću se da to bude baš krug, ovako. I u podmazan pleh, ja sam ga i pobrašnila, nije neophodno, ali ja više volim tako zato što ga lakše izvadim posla. I ovu malu ćemo stavimo ovako u sredinu. Od ostatka testa uzet ćemo i napravit ćemo 4 dugačke trake. Od 4 trake koje smo napravili, ako se slučajno desi da kreće da puca, ništa strašno, samo sastavite, napravit ćemo pletenicu od 4 trake. Vrlo prosto i jednostavno, naprosto prebacujte jednu ispod druge. Znači prebacimo preko jedne, pa ispod druge. I onda opet preko ove četvrte. I dobijamo jednu lepu, da vidite, pletenicu. Tako. I sad samo stalno ponavljajte, možete uvek krećete sa iste strane, meni je tako lakše. Ja, evo ga. I evo, vidite kako se odmah plete. Znači sad opet idemo. Evo ga. Vidite koliko je to prosto i jednostavno. Vrlo prosto i vrlo jednostavno. Evo. I sad sve tako do kraja da ispletemo. Tako dobijenu pletenicu od 4 trake ćemo stavimo oko ove naše male juhice unutra. Nema veze ako negdje pređe, ništa strašno, to može i da se skrati, ko što ja upravo radim. Evo ga. Sad to malo da ispomenemo da to bude baš na sredini. Pa sad idemo dalje. Evo društvo, ovdje već vidite isečene nepravilne krugove, više su ovali nego krugovi. I ovdje sa strane imamo kao neka tri oblika. Ovo ćemo umotati u rolnu. Evo ovako. Da bismo dobili nešto poput ruže. Možete to malo ovako da izvučete krajeve. Ja sam ovdje već probila ovako rupicu. Pa ću taj cvetić, ružu, kako god da stavim tu. I od ovih nepravilnih oblika ću napravim nešto poput listića. Evo vidite. Sad ja sam to uzela, sad ćemo ovo kasnije da izlepimo jajetom. Ovo čisto sad da postavimo. Evo vidite. Ništa teško, ništa komplikovano. Sve čas posla bude gotovo. Evo ga. I ovaj treći. Vrlo namjerno, nije izučeno pravilno. I kao što vidite, ovdje već imaju dve trake. Te dve trake ću samo upakujem u jednu spiralu. Ništa drugo. Znači zaista samo u spiralu i to što možete gušću. Vidite, znači samo krenite od ozgo i umotajte, evo,
u jednu spiralu ovako i to ćemo stavimo okolo. A. Evo ga. I knap leš. E. I sad samo još uzet ćemo jaje, premazat ćemo gore, ostavit ćemo malo da odstoji i ide u zagrejanu režu na nekih 180 stepeni. Bit će sasvim dovoljno jednu pola sata, ne treba joj više, pa ćemo da vidimo šta smo dobili. I evo je društvo, nakon nekih pola sata u režu, naša pogača je gotova. Vidite sami kako ona izgleda. Jako je dekorativna, nežna, poletava. Još je vrela, pa neću da je sečem i diram. Dovoljno je da je malo, ono što su naši stari govorili, potušite. Da stavite u neku krpu ili nešto vlažnu, čisto da ona malo stane. Poznato, nećemo diramo vrelo testo. Društvo, to bi bilo to što se tiče ove pogače. Ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal. Imate ono zvonce gore da kliknete da dobijete obaveštenje kad postavim novi video. A ukoliko neko želi da me kontaktira iz bilo kog razloga, može to da uradi ili putem maila koji se nalazi u opisu videa ili putem poruka što na Facebook stranu mykitchen/mojakuhinja, odnosno na sam Facebook profil čiji se linkovi isto tako nalaze u samom opisu videa. Društvo, uživajte uz ovu fantastičnu dekorativnu pogaču.